Sinoć je tokom emisije Pitanje gledalaca zabeležena jedna neobičajna scena. Jelena Golubović je tokom svog izlaganja pomenula da je jedan agresivac među njima, a onda je usledila upadica Milana Miloševića koja je sve šokirala. Pa gde je on? Ja ne znam ništa, bio je misteriozan Milošević, a ostali zatrukari su zaključili da je Uroš Certić jedan od najzapaženijih učesnika ove sezone izbačen. Ipak, s obzirom da se produkcija nije zvanično oglasila, fanovi na mrežama nagađaju da je privremeno izašao, postoji mogućnost da je Milan u svom stilu bacio rovca među zadrugare kako bi slobodno iskazali svoje mišljenje.